Na ovom klipu ćete vidjeti da je američka CIA, dakle državna agencija, vodi računa o tome koja država koliko duguje Rothschildima i sličnim tipovima. Počinje se sa Sjedinjenim Državama, one duguju najviše, pa onda uopšte dug Evropske unije, pa dug Velike Britanije, pa dug Francuske, dug Nemačke, dug Holandije i Luksemburga, interesantno. Nešto su se malo ubajatili ti podaci o dugovima, ali ne mari, približni su onima koji su bili saopšteni u mojim ranijim klipovima. Četiri ranija klipa o dugovima. Evo, posmatrajte. Dakle, zemlje koje su se ovajdile zaduživanjem. Svaka nova zemlja na spisku sve manje duga. Evo i nas, časno 80. mjesto, vidite. Zaokružili su nam tačno 30 milijardi dolara, a zaokruživanje je izvršeno 31. decembra 2017. sad skoro. Trebali bi ovi naši zvaničnici da o tome vode računa. 30 milijardi dolara, pa nije mala cifra. A saopštavali su neku cifru koja je mnogo manja. Ali ovo govori CIA. Na ovaj ili na onaj način povezana je sa onima koji daju kredite i onima koji ispostavljaju račun. A račun nam se ispostavlja tako da ga jedva podnosimo. Iz godine u godinu, počev od 2000. godine, otkad smo se usrećili promjenama, a verovatno još mnogo ranije. Ali to nismo tada osjećali. Ovo su zemlje čiji je dug mali, simboličan. Dakle, ko ili šta, CIA. O CIA i tako dalje, ako vas zanima, gledajte. Ono što je mene posebno zanimalo je da oni vode računa o tome. Da države duguju, pa u pitanju je novac. A kada je u pitanju novac, oni se nikada ne šale. Ako
im neko duguje, oni će taj novac naplatiti. Ako nekome duguju, a trenutno United States duguje, dakle podatak je 31. mart 2016. Bajat podatak, skoro 18.000 milijardi dolara. Po najnovijim podacima dug se je dokotrljao do preko 21.000 milijardi dolara, ali dobro, ako im ne smeta, a izgleda da im ne smeta, dobro njima, a dobro je i nama, nama je još bolje. Mi dugujemo samo 30 milijardi dolara. Okruglo, a ne volim ta zaokruživanja, ali ovi iz CIA imaju tu manu da zaokružuju. Dakle, naš je dug odokativan 30.000, ne, izvinite, bože, Freude, šta je meni, nije 30.000 dolara, nego je 30 milijardi dolara. 30 milijardi dolara. A opet kažem, 30 milijardi dolara. To što sam pomenuo, 30 milijardi dolara je šta? Pa naš dug. Dug od, slovi naopako, 30 milijardi dolara. Evo, Serbija, 30, jao, 30 milijardi i još 600 miliona dolara. Pa dobro. Da li da im verujem na reči ili ne. A ne znam šta na sve ovo tvrde kažu naši zvaničnici, a dobro bi bilo kada bi nešto rekli. O svemu ovome toliko. Mirno spavajte